Mi smo jako zadovoljni, sva mesta su popunjena u prvom upisnom krugu. Upisali smo 60, odnosno upisat ćemo 60 učenika u društveno-jezički smer, 30 u prirodno-matematički smer, imamo 19 đaka koji će pohađati dvojezičnu nastavu na prirodno-matematičkom smeru u našoj školi. To je onaj broj koji se ne može sada korigovati s obzirom da je za njih malo drugačiji prijemni ispit i procedura ne može da se ponovi, je li tako? Tako je. Ova deca, njih 19-oro, polagala su krajem maja meseca, to je zadnja subota u maju mesecu uvek, taj prijemni ispit koji podrazumeva u stvari ispitivanje znanja francuskog jezika i oni su na taj način prvi korak u upisu učinili. Oni su bili u obavezi da polažu i malu maturu, ali na kraju im se svi bodovi sabiraju i oni su na taj način postali naši budući đaci.